Dobar dan i poštovanje svima. Ovako, danas sam krenuo ka Panovom brdu da završim neke svoje obaveze. I radio sam jedno vreme u Zemunu. Tamo ide 85-ica ka Borči. Međutim, dešavalo se nekoliko puta da ja u Milutina Milankovića čekam 85-icu. Ona ide preko omladinskih brigada, tačnije preko Savskog mosta pa do Jurija Gagarina i ide kuda, recimo, evo, sad ću da vam pokažem, ona kreće ka tamo. Znači, kreće ka tamo. No, međutim, to se već nekoliko puta se to dešavalo kada ja čekam na stanici da ona ode i da ja posle kasnim na posao jedno sat vremena, pola sata, u zavisnosti kad krenem. Tako da ću sada pratiti 85-icu i da vidimo da li se ona kreće onda kuda treba da se kreće, jel ti? Pošto je ovaj deo zatvoren ovde, kao što možete da vidite, i tu saobraćaj ne funkcioniše. Iz prostog razloga što stanicu železničku novu prave, tako da, to jest, i autobusku i železničku popravljaju ovde. Tako da je ova kod Buvljaka zatvorena. Da vidimo sada kuda će se 85-ica kretati. Ako 89-ka i 85-ica sa Banovog brda koje kreću išli onako jednim smerom, što ne bi mogli opet da idu? Sad ćemo mi da vidimo zašto i zbog čega je to. Vidimo se u narednom video materijalu.
Dobrodošli na moj YouTube kanal. Ukoliko vam se sviđaju moji YouTube snimci, šta je potrebno da uradite jeste da me zapratite na YouTube kanalu moj oficijal MBBM 0808 i da uradite sledeće. Subscribeujte kanal, kliknite zvonce, šerujte, lajkujte i veliko vam hvala. Pozdrav za sve.